Ja sam prvi put bio u Sočiju 2013. godine. To je bio prvi susret sa Putinom. Nikolić i Dači su bili tu i nas trojica smo imali susret sa njim. I bio je težak susret, jer smo mi tad dugovali zbog ovih pre toga stručnjaka koji su vladali i za gas, i za naftu, za petrohemiju. I onda se ceo sastanak pretvorio u srpska dugovanja. Putin je bio fair, pitao nas i za Kosovo, zaista bio spreman da pomogne, ali se sećamo ovoga onako, kao nečeg prilično neprijatnog zbog našeg neprofesionalnog, neodgovornog ponašanja i svega drugog. Ali ovde možete da vidite, sem ovih starijih zgrada iz socijalističkog perioda, gotovo da ničega nije bilo. Dakle, oni hoteli tamo sa kaskadama, najmodernije zgrade ovde, nisu postojali. Dakle, neverovatan je napredak Sočija, to je potpuno drugi grad. Kada sam sletao sinoć i sad je koliko, 6:30 ujutro po ruskom vremenu, dakle, to je potpuno drugačije, to je novi grad, to je novi život, to je toliko, bilo je 10 puta više svetla nego prvi put kada smo dolazili. Grad je postao čudesan, osim ove obale fantastične oko 110 kilometara, 110 kilometara kažu plaže šljunkovite, ali 110 kilometara, a istovremeno imate, to leti idu i do 35 stepeni temperature, a na samo 30-40 kilometara su fantastični, kako bismo mi pogrešno rekli, alpski, odnosno zimski centri za sve vrste skijanja, skijaške skokove, tako da Soči nije više samo mesto gde ljudi dolaze na odmor, već ovde ljudi žive, sve više posla, biznisa, mnogo toga su napravili, unapredili su poljoprivredu, ovde imate najveće plantaže jabuka, nedaleko odavde imate vrhunske vinograde, tu odatle potiče jedna od najboljih ruskih i vinarija, dakle, i u Sadba i mnoge druge, dakle, i mnogo napreduju po tom pitanju. Oni, njih su sankcije naterale da sami počinju da razmišljaju o svojoj proizvodnji, da sami počinju da razmišljaju o tome da oni moraju da imaju sve i da ne zavise, makar u smislu preživljavanja, od Zapada i od svih drugih, i u tome je Putin uspeo. U tome je Putin uspeo. A zaista grad čudesno izgleda. Sad je onako tmurno, ali možete da vidite koliko se tu novih zgrada gradi i super je što u jednom dobrom delu toga učestvuju naši ljudi. I Fikret Bajramović iz Novog Pazara i Micić Miroslav iz Užica, dakle 20 i nešto godina rade i sve više grade ovde. Sve više rade i grade. Imaju po 500-600 ljudi, kažu čak do 1000 je iz Srbije koji ovde rade i grade, i za njih je važna ova linija prema Krasnodaru. I uglavnom se radi taj potez Krasnodar-Soči. Mnogo više sad Srba to ima. Da se Rusija menja, da se prilagođava situaciji i da nađemo svoje mesto na ruskom tržištu, koje nije uvek isto. A vrlo je teško mesto pronaći na ruskom tržištu. Ono što smo nekad mogli da izvozimo, više ne možemo. Mnogo je zahtevno i mnogo je teško rusko tržište. Belorusko tržište. Da ne pričamo da oni naravno svi zatvaraju uvek svoje tržište i mi smo srećni što su za nas otvorili. Ali da znate, to su tržišta jednako zahtevna, a po pitanju poljoprivrednih proizvoda, mleka, mesa, zahtevnija tržišta nego što je Zapad. Kefir, pa kakav god kefir da napravimo, ne možemo lako da ga napravimo bolji od beloruskog. Pa kako ćete da prođete na tržište? Da ne pričamo o svim fitosanitarnim uslovima i svemu drugom. To su strahovito zahtevne tržište. To nije kao nekada. Menjuju se, pa kao što se i mi menjamo. Kao što nekad ste imali bar u Veneciju i krš i lom tamo pored Save, sad imate najmoderniji deo grada ili najmoderniji grad, ako hoćete, u celoj Evropi. I to za godinu dana kada se naš toranj izgradi, onda će to tek biti ta čuda. Hvala. Hvala vam.